Kako bi svet izgledao kada bi njime vladale žene? Ovo pitanje je postavljeno mnogi od kad je sveta i veka, jer se to do danas nije dogodilo. Reč feminizam i dalje mnoge plaši, nekima je odbojna, nekima je degutantna, a neki inspiriše da kreiraju nove obrasce razmišljanja i stila života. Poput Marije Gracije Kjuri, kreativne direktorke modne kuće Dior, koja od dolaska na vodeću poziciju čuvene parijske modne kuće ne odstupa od namere da kreira drugačiji svet. I ne samo modni. Nakon nedavne revije u Njujorku, koju je umjesto luksuzne lokacije odlučila da održi u muzeju u Brooklynu, još jednom je poručila da ne odustaje od onoga sa čime je 2016. krenula sa mesta prve žene koja se našla na vodećoj poziciji kuće Dior. To je bila pamučna bela majica sa ištampanom porukom svi bi mi trebalo da smo feministi i feminiskinje, a dali smo. O feminizmu u modi i feminizmu i modi trebalo je da razgovaramo i sa Ruškom Jakić, ali su joj u posljednjem momentu iskočile nepredviđene okolnosti i nama je neizmjerno žao što nije večera sa nama, ali tu je kreator čije modele između ostalog je ponela i Madonna i Nicki Minaj, a trenutno je zadužen za scenske stilske igre najveće jugoslovenske muzičke zvezde Lepe Brene. Boris Kargotić je među nama. Borise, dobro mi je došao, drago mi je da si tu. Ruška, nažalost, nije u mogućnosti da nam se pridruži, ali dobro, imamo lepih tema za razgovor večeras. I evo, kada sam pročitala ovu najavu, koja je potrajala, ali kako ti je zvučala i kako reaguješ i na reč feminizam, ali na ovu informaciju da na čelu modne kuće Dior prvi put imamo ženu? Dobar dan ili dobroveče. Srećan 1. maj svima koji slave. Mi radimo. Čekaj, imala si toliki uvod da mi sad treba... Dakle, reč feminizam za početak. Znači, žena, kako bi izgledao svet da žene vladaju? Pa vladale su, ali ne znamo kako izgledao Nefertiti, je li tako, i Kleopatra. Ali kada bi ceo svet vodile žene, mi imamo onako pojedinačno... Ja iskreno mislim da to ne bi dobro izgledalo. Zaista, zbog... Kako ti to zamišljaš? Žene su malo luđe od muškaraca. To je prva stvar, pošto radim samo sa ženom. Uglavnom... Definiši luđe, molim te da biramo... Šta sam sad rekao? Definiši ludost, da se razumemo. Ti si neko ko radi u kreativnoj industriji, ti si neko ko sarađuje prosto sa istaknutim ličnostima u toj sferi. Evo, trenutno sarađuješ sa Lepom Brenom. Pa kako to izgleda na delu? A pitanje je... Kako to izgleda da saradnja sam... Pa lepo, meni izgleda baš lepo. Brena je prvo vrlo inspirativna, drugo vrlo profesionalna, treće, ona ima energiju na koju se mi svi napajamo, jer ja nemam tu energiju. Zato je Brena Brena. I retki su takvi slučajevi kao što je Brena. Ona je vrlo neiscrpna, vrlo je dugo na estradi i najveća je balkanska zvezda, je li tako? Tako je, ona sebe naziva Jugoslovenkom. I ona jeste Jugoslovenka i ona nekako i ujedinjuje i ljudi nju stvarno vole. Na delu to izgleda vrlo jednostavno. Vrlo je bitno da se ispoštuju neka pravila. Ja sam, ja mislim, najgori od sve dece tu. Ja poštujem nju i sve to, ali ja sam malo onako na svoju ruku. U kom smislu? Kasniš? Menjaš odluke u poslednji čas jer namećaš svoje? Menjam odluku, da. Da, ne šaljem joj šta je čeka. Ona nije znala sad do zadnjeg dana šta je. Rekla mi je u jednom momentu, Borise, ja nisam spavala. Ja sam rekao, nemojte, molim vas, zbog mene da ne spavate. Mislim, ja se izvinjavam, ali ja ne mogu da funkcionišem od 8 do 4 i neko radno vrijeme koje imaju neki normalni ljudi. Ja ili ne spavam ili radim noću. Tako da... A koliko je Brena disciplinovana kada kažeš ne radim od 8 do 4? Kako to izgleda? Kako se priprema za izlazak na scenu i kako to izgleda u tom čuvenom vekstu? To je jedina žena s kojom sam ja do sada radio, a veruj mi, baš sam radio sa puno. Sa skoro svima sa naše estrade. Ona je žena koja je obučena u sat vremena pred izlazak na scenu. U pola tih stvari ne može ni da se sedi, ni da se diše, ni da se kreće. Mislim, vrlo je onako, pogotovo ovo sad što smo radili. Spremna, disciplinovana, sve iščekirala, sve zna gde se šta nalazi, ko kako diše, sve je mikrofon, sve je urađeno. I ona stoji, fokusira se.
verovatno ima i vrstu nekog mantranja. Baš je onako čudno. Mislim da mi ljudi ni ne veruju kad im to pričam, ali je potpuno, potpuno je onako. Mislim da čak ni svetske zvezde nemaju. Možda Beyoncé i tu vrstu... Disciplina i fokusa, ja bih to tako zaključila na osnovu ovoga što si rekao. Jel se desilo nekad da te ne posluša? I kako imaš li neki mehanizam ubeđivanja lepe vrene? Nema tu nekako slušanja i neslušanja. Ona je prosto, kao što bi svako i trebao, ako se odlučila za mene i došla kod mene, znači došla je po mene, po moju estetiku. Ok, ali postoji neko ultimativno ne da ti kaže ovo kod mene ne može? Ne može golotinja. Mislim, to ne može jer ona ne želi to. Ona želi da bude dama, ok, u show biznisu, ali želi da nema golotinje, da nema vulgarnih stvari i to je bilo ono, to je jedina stvar koja ne može. Uglavnom, ne može ni crno, ni sivo, zato što njoj to energetski, ona voli da je sve veselo, da je šareno, da je upečatljivo. Može ponekad, ali baš vrlo retko. Je li ti rekla zbog čega se odlučila za tebe? Je li ti rekla kada te i gde primetila, koliko je privukla pažnju ona priča o tome da je Madonna ponela tvoje kreacije? One su te žene sa tom energijom neverovatnom na sceni. Pomenula je samo da joj nisu dugo godina dali da sarađuje sa mnom neki ljudi. Zašto? Ne sećam se. Nisam možda čak ni shvatio zašto ne bi trebalo da sarađuje sa mnom. I sad sarađujemo, ja ne znam koliko. Ovo je već druga godina. Pošto žena nastupa svako drugi, treći dan, ja stvarno ne znam odakle joj snage, ni volje. Radimo baš često. Ne znam ni da li sve obuče to što uradimo. Ne znam da li se dalo ono... Znači, pripremaš i rezervu. Pripremamo rezervu. Mogla bi da se napravi neka kolekcija pa da se to izloži. To su zapravo kostimi. Ja to ne mogu da nazovem samo odevnikom. To bi baš bilo lepo. Ja se nadam da će ona da poživi još 100 godina. Pa kad... Pa dopunjavaćeš, pa bit će prva postavka, pa druga, pa dopunjeno izdanje. Da, pa će sigurno jednom biti neki muzej lepe brene, ja verujem. Mislim, ko što postoji i Titov muzej i... Sigurno treba da postoji muzej lepe brene. Biće sigurno i ulica i trg i tako dalje, stvarno. I evo nas na početku. Svi bi trebalo da smo feministi i feminiskinje. Može li ta Diorova pamučna bela majica da osvane i na lepoj breni? Jel bi uradio tako nešto? Pa naravno da da. Mi smo i uradili onu neku spornu haljinu. Ne znam ko je koliko upućen. Meni je već na glavu bila izašla. To je haljina koja ima oslikano golo žensko telo. Brena je bila zakopčana do grla sa sve rukavicama, skroz sve, nigde nikakvog otvora nije bilo. To je bilo u Hrvatskoj za Novu godinu. Da, da. Doček Nove godine na televiziji, na Novoj. I desio se bum. Ja nisam imao Novu godinu uopšte te godine. A kako je Brena reagovala kada si rekao, ok, oblačiš ovo? Nisam joj ni rekao. Ta haljina je stajala u izlogu dugo. Niko ništa. Kupila već i prašinu. I došlo je, to se snimalo jedno, dva, tri meseca pred novo, ne ide uživo. I ona je došla, vidjela i rekla, a što bi da je daš ovo? Beki. Mislim, mi nju od milja zovemo Beki. Ja govorim, pa nekako ne. Ma ajde, dosta mi je šljokica, daj ovo nešto malo. Daj mi da probam. Ajde, probajte. Probala. Oću ovo. Rekao, ajde, dobro. Je se pokajala? Ma ne. Mislim da ne. Samo me zvala i rekla, ja tek kada sam obukla to u studiju na Novoj televiziji, kad su ljudi počeli da me gledaju, sam shvatila u čemu sam. Ideja te haljine je zapravo savršenstvo ženskog tela, oblik peščanog sata, Venera i tako dalje. To je i te godine bio trend iz Kaparelije uradio i raznorazni su i Vivienne Westwood par godina pre. Ocrtale su se ženske grudi sa bradavicama na majicama i tako dalje. I mislim da niko, ne postoji trenutno niko bolji ko bi bolje poneo tu haljinu.
Dakle, misliš da se nije pokajala. I ajde da se vratimo na početak. A pitajte nju. Ja sam mislila da će razgovor ići u tom smeru, bez ruške otišao u nekom drugom, ali da se vratimo na početak. Dakle, Dior je prva žena na mestu kreativnog direktora Diora. Ona zapravo kaže, Curie kaže da je jako teško za jednu ženu da se nađe na takvoj poziciji u modnoj industriji. I da je to negde njeno gorivo i da je to njen motiv zbog čega je feminizam u njenom fokusu. Ona to radi na najrazličitije moguće načine. Imala je čak i modnu reviju u jednom objektu koji podsjeća na žensku matericu. Koristi i scenski pokret, koristi naravno i modu u tome. I evo sada je Marlene Dietrich, joj je bila inspiracija za poslednju kolekciju, koju je odlučila da prikažu u Njujorku i onda mi to zamišljamo neki glamur i zamišljamo nešto ekstremno. A ona ode u muzej u Bruklinu i tu napravi jedan, kako se to kaže, statement reviju. I kako ti to tumačiš i kako čuješ kada ti evo sad ovo sve ispričam, da me ne pitaš opet šta je pitanje, ali kada čuješ sve ovo što ona kaže i govori da će vrlo glasno i jasno se bori za poziciju žene u modnoj industriji, da li ti onda taj feminizam opravdan i ima težinu? Ja uopšte ne znam šta da mislim generalno o modnoj industriji zato što je postala industrija. I onda nisam siguran da li je to sve zarad profita, da li tu stoji prava ideja. A kada moda nije bila, mislim, kako da kažem, evo, čak i sam Dior je stigao do Hollywooda tako što je, mislim, i on je pravio pare na kraju dana, nije ni on radio samo za slavu. Pa da li, ako pričamo o feminizmu, da li je to isto kao ovim nekim pevačicama koje pričaju o gej pravima, ne znam da li one to zaista misle, ili samo navlače publiku. Znači ti si nepoverljiv u stvari prema toj ideji? Nisam iskreno, da ti kažem, ni našto razmišljao dublje o tome. Vidim da se tebi ona dopada, meni je to drago. Ja sam svakako za feminizam, nisam. I mislim da mislim da je ona to pametno uradila. Čini mi se da ipak jeste iskreno. Dior je svakako trebalo pomeriti iz nekog, da se sme reći učmalog, nekog francuskog tog, sve je couture, sve su ti šejpovi. Komunicira i sa nekim drugim slojima društva. Da, mislim da su većina, mislim da je to sve počelo Balenciagom koja je svela modu preskupu na neke ono odvratne stvari. Spustila sa Olimpa među obične smrtnike. I u blato i tako i dalje. I mislim da su se onda svi u jednom momentu malo spustili pri zemlji. Mislim da zarađuju više od nekih stvari koje su nosivije, svakodnevnije, prljavije, svakodnevnije od patika, šminke, tako dalje, majica. Ona je vratila i starke zapravo. Tako je. I vratila je naked dress, znači providne haljine, gde vire grudi, providno je. Meni se to jako dopada, na primjer. I meni je to lepo. Ja često radim haljine koje nemaju postave i koje su onako malo transparentnije. Nažalost, meni mušterije traže da se sve to pokrije. I to više meni tada nije to. Lepo mi je videti ženu ispod haljine. Meni je lepo. Nije mi vulgarno. Mislim da vulgarnost zapravo i ne počiva na golom ženskom telu koliko počiva na mentalitetu, to jest na mozgu. Na mozgu i na stavu. Hvala ti najljepšem razgovoru. Verujem li ne, naše vreme je isteklo. Stvarno? Tako je, proletelo, bare meni. Hvala ti najlepše. Pozdravim još jednom Rušku. Nadamo se da je sve okej. Da je žena živa i zdrava. Tako je. I toliko od nas za danas. Sutra od 17.30 sa vama moj dragi kolega Marko Novičić, koji će vam sasvim sigurno negde u ovo vreme namignuti dok se odjavljuje u njegovom stilu. Ja ću vam samo poželjeti prijatan ostatak praznika i poželjeti da pažljivo birate društvo i političke predstavnike. Prijatan dan.